Momci, drago mi je što vas vidim ponovo. Raška je tu, Piroćanac. Bogdane, dobro došao u Pirot. Hvala, hvala. Ja ti želim da ti bude lepo kao što je Raška to bilo do sada. Jel ti pričao? Što se tiče profesionalne karijere, da. A što se tiče života u Pirotu? Pa dobro, to mogu male razine. Raška je prvo njega, može. Ajde najpre to, pretpostavljam da je Raška pod navodnicama kriva za tvoj dolazak. Da, jeste jedna od ključnih stvari koje su prelomile ta da je moj dugogodišnji saigrač iz basket tima Zemun ovde. Pa smo tako nekako zajedničkim snagama napravili taj dogovor da dođemo ovde i sam sada sve pohvale, nisam se pokajao ni malo, tako da vidjet ćemo kako će dalje biti. Dobro, ovo je utakmica u kojoj se još uvek snalazite. Još uvek je sve to teško. Ovo je jedna profesionalna jaka ekipa, igra jako u odbranu. Jeste, fizički. Ali rezultat je pristojan. Pa ja tek sad vidim, da. Ajde recimo da je ovaj pristojan, da, oni su fizički dosta dominantniji od nas. Upravo to. Ovaj, viši su pre svega, imali smo malo problema u skoku, ali mi smo se borili, što je svako pozitivno, da. Prvi utisci, grad, treninzi? Sve super, nemam nikakvih zamerki, sviđa mi se. Nadam se samo da će tako i ostati, to je to. Kari je tu, čujem da će radi treninge sa vama, tako da držite se. Da.